pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Imam razloga da počnem u stihu, imam razloga večeras da se raspištoljim baš onako emotivno. Jer znate kako, za ove neke pevače koji nemaju posla, lako ih je dovesti u emisiju. Međutim, šta raditi sa onim najzaposlenijim? Da li vi znate koliko sam ja njega jurio i onda sam razmišljao, s obzirom koliko je zaposlen, da mi čak ne promaši termin emisije. Sa mnom je u studiju, poštovani prijatelji, neću da kažem jedan od najpopularnijih, jer kad bi se merila popularnost, ne bi bio u vrhu, ali kad se meri poštovanje od strane naroda, on je tu jedan od najzaposlenijih. Ime mu je Rade Nikolić Bikinjac. Dobro ti večer, dobrodošao. Dobro večer gledaocima TV Duge i tvoje emisije i tebi, da ti se, eto, javno izvinim što nisam mogao da dođem, bili su neki problemi. Ja sam znao o kome se radi, o kakvoj emisiji, ali evo, našli smo vremena, došli, malo promašili put, ali zaista mi je drago što sam večeras kod tebe u emisiji i što smo napravili ovakav odabir pesama koje su se čak, eto, i meni ponovo svidele još više. Počeo si malo iznova da se zaljubuješ u samo sebe. Da, da. A kažeš da je to početak svake ljubavi. Da, da. Ja mislim da, slušajući ove pesme, shvatio sam da su zaista dobre pesme i da ne treba... Da imaju neku težinu. Imaju. Slušaj da ti kažem, zaista. Ja zato ljude izovem jedno dva sata pre početka ovog našeg živog dela programa, da se sami podsete svojih emisija. I onda znam, kad se čovek ponovo zaljubi u samog sebe, onda bude nešto. Mislim, ne, ali ti si neko koji zna da vredno je to. Ja, mislim, ovaj odabir pesama, ja ne bi mogu bolje da odaberim. Znači, svaka ti čast. Ovo, ja slušajući ove pesme, svaku sledeću, znači, svaka me raznežila. Eto, moram to da priznam. Znači, jesu moje, ali su, brate, prelepe. Kako koju pustimo, pa ono baš. Sve bolje od bolje. Sve bolje od bolje. I sve skuplje od skuplje. Pa dobro, sad... E, sad ovako rade. Pošto si ti, ajde da kažem, neko ko je na svadbi doktorirao, da li se ti slažeš da upravo krenemo sa pesmom koja se tako i zove, Svadbarska himna? Pa to je pesma s kojom ja skoro počinjem. Nema svadbe gde ne pevam pesmu. I sa kojom si ušao u PGP-a? Naravno, to je moja prva ploča u PGP-u. 89. Da, godina. Tomica Milić, yes. Time Petrov, Mila Janković. Ali kažem vam da posle trepetike, kad sam ja na svadbi, uvek traže svadbarsku himnu. Jer sama reč svadbarska himna govori nešto, to je neka himna za svadbu i to je to. Posle trepetike, ja mislim da je ovo jedna pesma koja se najviše peva na svadbama, tamo gde ja pevam. Možda je moje kolege pevaju malo manje, ali je mahom pevaju svi i svi je vole. A ti si na svadbama, što bi rekli klinci, jedan od kraljeva. Neću baš da kažem kralj, ali jedan od kraljeva. Pa dobro, ja sam celog života to i radio. Zato ja sam kriv što možda nisam napravio malo više u svom životu i u svojoj karijeri, jer sam... slušajući kolege moje, zaista velike zvezde koji su govorili o meni i sad govore, i ovi klinci zvezde Granda, moram to da kažem, gde god se pojave sa mnom na tezgi, imaju veliki respekt na meni i veliko poštovanje, i meni je to zaista drago da oni i dalje kažu, čeka rade, vi ste kralj u tim godinama, tako to, da ste tako vestili, tako da možda pevate koliko god hoćete, gde god hoćete. Mislim, to je nešto što mene nosi. I meni je to lepo, ja sam celo života to radio i zato nisam tu gde sam možda trebao da budem, možda treba doći u Beograd. Međutim, ja sam našao sebe u tom poslu i mislim da sam, eto, i obeležio tu neku teritoriju, ta okolina Požarevca, gde su bile te igranke čuvene, gde je bilo mnogo para, tako da jednostavno nisam imao potrebe da bežim iz lepog
ne znam, u nešto lepše, da li bi bilo lepše, ali meni je tamo tako bilo lepo, ja sam tamo se osjećao tako fino, radio taj posao najbolje i zašto bi ja sad menjao nešto? Dakle, čovek koji je i rođen, ali Boga mi i ostao i pevao u granicama svoga zavičaja, mogu tako da kažem. Tako je. Rade Nikolić Bikinjac i svadbarska himna, Rade će da peva, a legendarni Tomica Milić će da svira sa svojim ansamblom. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ja sam iskoristio Radeta Nikolića Bikinca da napravimo jedno umetničko veče, jer on ovo tezgaroško ima praktično svako veče. Da? Ako sme tako da kažem i da primetim je sad. Kaže veliki pesnik, a peva jedan moj veliki prijatelj i komšija Rade Petrović, gde će kruška da padne nego ispod kruške. Ta pesma sigurno i tebe lepo yes. brani. Yes. Ovde se takođe pominje reč familija, koliko ja znam, Bogu hvala, ti si se imao na koga i umetnuti, jel da, kad je muzikalnost u pitanju. Pa, koliko znam, svi tvoji su na neki način muzikanti. Svi su ovaj bili muzikanti, deda, para deda, otac je isto počeo da svira klarinet, odlično svira frulu, pa je onda eto, stradao njegov otac, moj deda, pa se to onda tako eto, završilo da nije. Majka je pevala kao gorska vila, ali znate kako selo. I eto, ja sam nasledio, što kaže jedan moj kolega, to što ti je dao Bog, to ne može niko da ti uzme, niti to može da se nauči. Verujte mi, znači, da su me, onako dođe neki čovjek pa kaže, jel može da mi naučiš ovo dete da peva? Ja kažem, ne može. To ne može. To ne može. Zaista, to je nešto što mora da ti da Bog, mora da to bude ugrađeno tu. Jednostavno, da imaš nešto što je, to je raritet, mislim. To što... E, sad ti meni reci. To što ti je Bog dao, sa koliko si godina ti lično osetio da ćeš biti pevač? I sa koliko si godina počeo da pevaš? Ja sam prvo karijeru počeo kao svirač. Učio gitaru. Nemoj da pričaš. Učio gitaru. Šta svirao? Gitaru. E, šta se desilo, jedna anegdotica, da ne dužim. Mi smo u kafani se radilo, u nekoj čuvenoj kafani Toma, to je ispod Golubca prema Donjem Milanovcu. Pade neki sneg. Ja sam onako svirač, kao malo pevač, nije mogu da dođe, nema ko da peva, gosti, puna kafana. Ajde, kaže harmonikaš, čuveni, jedan naš tamo iz Požarevca. Ajde, kaže, nema drugo, moraš ti. Pevajući to veče, oni su meni zabranili da sviram gitaru. Ti više nećeš da sviraš, ti samo pevaj. I od tada ja postadao pevač. Međutim, pojavile su se razna takmičenja sa nekih 15-16 godina gde sam ja pobeđivo, znači, ladno, gde god se pojavio na nekom takmičenju, u nekoj priredbi, ja pobedim. To nisu bila neka velika takmičenja, ali je to za mene bila velika satisfakcija da krenem da se bavim poslom. I onda je to krenulo. Imao sam sreću da sam u tom početku svoje karijere naišao na najbolje orkestre. To je kao kad bi jedan fudbaler otišao iz Rada u Barcelonu. Znači, ja sam imao sreću da sam odmah uleteo u najbolju ekipu, ali eto, zahvaljujući svojoj vrednosti, ja sam to zaslužio i tu sam bio. I nekako sam godinama stalno bio u nekoj jakoj ekipi, eto, i upoznao i tog Tomicu Milića i tog Gordana Tašića i Miću Panića. I Novice Nikolića Patala i tako dalje, kasnije znači, i Mišu sve, Mijatovića znači, i Boru Dugića i pričat ćemo o svima, naravno, koji su ti uveličali karijeru, a mi ćemo sada čuti posle ove, da kažem, bombastične svadbarske pesme, da čujemo ovako jednu malo setniju dvojčicu. Pesma kaže, jeste bolelo, ali se i volelo, odnosno, bila su to lepa vremena sa ove iste ploče iz 89. godine, koliko se sećam, opet uz maestra Tomicu Milića. Jeste. Pesma kao lek. A večeras će, Boga mi, mnoge zaboleti, a mnogi će večeras i zbog tog bola zavoleti gospodina Bikinca, jer mnogi misle da su pesme samo ajmo veselje, ajmo ludilo, ajmo krš, ajmo lom. Ovaj čovek je još kao dete upijao i takve srcelomce kao što su Buca Jovanović i Predrag Vuković, Vukas i Kvaka i Milanče i tako dalje i tako dalje. Dakle, imao si od koga učiti kad su kolege i kad su kompozitori u pitanju, Bogu hvala, a pomenuo si ta takmičenja na kojima si pobeđivao. Kasnije si stekao, da kažem, tu naviku da pobeđuješ i na ozbiljnim festivalima. Prvi ozbiljni festival na kome si pobedio je bilo, ajde da kažem, u najgore moguće vreme. I po pesmu i po život, to je bila 93. godina, da se sećam, Šumadijski sabor. I Vukasova pesma Sine, Bog te čuo. Ali kako je to bilo? Nekako je ta pesma
slučajno i došao do mene. Pesma je bila inače namenjena Miroslavu Iliću. Nemoj da. Da, on je tad Miroslav, radio za Miroslava. Miroslav je u to vreme otišao za Ameriku. Ja sam otišao kod Vukasa kući i njegova Slavka žena koju ja pozdravljam. Bila mi je gost u emisiji. Da. Slavica kaže, daj, kaže ovom dečku, šta znači Miroslav ova pesma? Ja pevo tu stanu, ono, raspevo se on, Slavica, ono, a njemu je to sasvim bilo, znaš, Vukas je bio čudan tip. Ali dođe pesma meni, odem ja na Šumadijski sabor na generalnoj probi, su odmah rekli svi ovo je najbolja pesma. Znači odmah te večeri su mi rekli, došao je kod mene Marinski, kaže ti si pobedio s ovom pesmom, ovo je, kaže, neobična pesma, ovo nije bilo skoro, kaže, i ti si, kaže, ovo ubio, tako si otpevao opasno. Međutim, ima jedna stvar koju ja moram da pomerim u tvojoj emisiji. Skratili su pesmu, pesma imala predivnu treću strofu. Međutim, što smo vi konstatovali kad ste snimali playback, fali nešto, da se zaokruži priča. A onda da bi ta pesma bila na televiziji, da ne bi trajala mnogo, da ne bi to bilo, ne znam, 5 minuta, davilo bi mnogo, uzimalo bi prostor, televizija je skupa, u to vreme u PGP-u. Međutim, dušebrižnici koji su čuli pesmu i kad je izašla ploča i snimljen je spot u Budvi kod mene u mom kraju, tamo manastir Tumani, otišli su zlobnici i skinuli spot koji je bio prelep. Spot je radio Boris Kostov, to je bila jedna ekipa koja je radila u to vreme Breni spotove. Neki su ljudi shvatili ovu pesmu vrlo ozbiljno, ali neki su ljudi toliko bili sujetni, neću da ih pomenjem. I napravili su ti minu, odmah da kažem. Da. I napravili dakle, su u kući u kojoj si ti praktično ušao 89. godine i za koju si snimio, koliko ja znam, 5-6 albuma. Jeste, tako. I napravili su mi minu ljudi s kojima sam bio najbliži. Znači, kojima sam mnogo dao u životu, mnogo pomogao. Računao sam da će oni to meni da vrate, baš što se ticalo ove pesme. Pa je onda došla neka druga priča, pričat ćemo o drugoj ploči koja je isto bila jedinstvena, isto je bilo tako miniranje. Zašto? I samo još da kažemo jedan slatkiš. Kako je sam Vukas reagovao kad si ujavio da si pobedio? Pa dobro. On je bio malo neobičan. Ne, ja sam ga budio iz starog zdanja, nisu bili mobilni telefoni, normalno sav srećan, niko srećniji od mene. Znači, to je, ja ga budim, a on kaže, koga si ti pobedio, bre budalo, bre pusti vas, pa idu, znaš, on kao, neću da kažem šta je rekao, jer to je bio kontraverzna ličnost. Ja sam imao sreću da sam došao u to. Ali složit ćeš se da je jedan od najvećih genijalaca u istoriji narodne muzike. Buca Jovanović, Novica Orošević, Predrag Vuković, to su, znači, bardovi, sve ovo što mi slušamo, to su 90% napravili oni i doveli Ali vidiš ti, prijatelju moj, šta je sudbina? Bez obzira što su ti skratili pesmu, skrnavili, izbacili treću strofu. Ova pesma ipak postade tvoja lična karta. Jeste. Moraš priznati, ti si posle ove pesme stekao ime i prezime. Možda je i bolje što su me minirali, ko zna šta bi bilo da sam ja napravio neku veliku karijeru. A da li se sećaš kako je glasila ta treća strofa? Sećam se. Ajde da čujem. Mirišu dani, pupoljci rani, ko da nisu pokidani. Na lice njeno, na mlado seno, na cveće šareno. Dozvoli. Recitatorski. Yes. A sad poslušajte i ove prve dve. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, bila je to, pa možemo da kažemo na neki način, tvoja interpretativna lična karta kojom si stekao ime i prezime u ovom svetu, ali šta je poenta kod tebe? Što si ti praktično iz ploče u ploču, iz godine u godinu, pomerao tu stepenicu. Evo, sada ćemo iz ove lude 93. godine, ah Bože, sećam se, tad je kutija šibica vredela 5 milijarde. Sećam se. E sad, moramo to da podelimo, jer, pazi, i Vukas je i moj veliki prijatelj. Moram da priznam da sam njegov, što bi rekli klinci, veliki fan. Ostao sam veran i njegovoj porodici. Pozvao sam njegovu Slavicu da mu posvetimo emisiju. I želim samo da ispričaš istinu života. Kakvi su ovi današnji alavi kompozitori koji bi prodali dušu đavolu zbog prokletih para? A ti si Vukasa pitao koliko sam ti dužan, šta ti je on rekao u to ludo vreme? A ne, želim da to podelim. Ne samo to, nego današnji kompozitori nude hit. Ko može da zna danas šta je hit? Šta će biti da, hit? Evo ti hit, to košta 5000, to je hit. Da. Pa ljudi, to je... Sad čekaj. To je neprirodno. Da. Ja sam uradio ovo ploču sa Vukasom i onda je bila moja dužnost da pitam Vukasa, jeli, ja sam to radio u PGP-u, on je bio zadužen u PGP-u kao muzički urednik da meni uradi ploču. Nije bilo reči o parama. To je bilo teško vreme. Ja kad sam ga pitao, Vule, koliko ja tebi dugujem para? Bilo, ja sam radio i tad bilo je svirke. A on kaže meni, donesi mi malo brašna da mi deca prežive.
Ako hoćeš da mi daš nešto da me častiš, nemoj pred decom, jer je teško vreme. Ja sam u životu sreo oca drugog, pedagoga, čoveka koji mi je promenio život, koji... Bravo. Meni su ukrali auto ispred njegove zgrade, ma to je sve bilo nebitno. Ali vi ste sreli čoveka koji je bio kontraverzna ličnost, od koga ste mogli da naučite Absolutno. Šta je crno, a šta je belo. Bravo. Znači, jedan od najboljih kompozitora. Ja kad se setim njegovih pesama, pa meni je žao što ja nisam mogao da sarađujem sa njim i dalje, on se nešto posle toga je razboleo. Yes. On je imao takvih ideja, on je išao ispred vremena. Pa i ova pesma je išla ispred vremena. Da, ovo je pesma. Ljudi kad su čuli, oni kažu, ovo je neobično. Pesma je dobra, ali je toliko bila i neobična. Stilski neobična. Stilski on je, neobična. Pa mnogo pesama za Radeta Jorovića, pa mnogo. On je čovek koji je gledao ispred sebe, a to je velika stvar kad neko... celog života gledaš nazad. Ne, samo gledaj napred, vidi šta ćeš, traži. To je, ja mogu to da kažem i za Kemiša. Kemiš je pre 20 godina svirao ovo što se sad svira. Imao je viziju, čovek zna, znači to su vizionari. E, sledeći tvoj veliki iskorak, opet za istu kuću, koja te baš nije ispoštovala, jer pazi da se ne lažemo. Ti koji si snimio nekoliko albuma za PGP RTB, sad ja kad uzmem pa analiziram kao neko ko naravno prati medije, ne pamtim kad se pojavio na RTB ili na RTS. Ne pamtim. Sad ću da kažem, Gorane, ovo moram da kažem na televiziji, možda mnogi ne znaju. Kad sam ja počeo da radim ploču, nije Mile kriv. Predlog je bio mog velikog prijatelja i čoveka kome mnogo dugujem, Bora Dugić, je meni rekao ovako. Ovu ćemo ploču da uradimo sa živim ljudima. Znači, od Miše Blama, Zorana Živkovića, Baneta Đokita, Caleta Mitrovića, Gordana Tašića, Mirčeja, cimbaliste koji je tad svirao u Unionu. Kad se pojavila ta ploča u PGP-u, to je za mnoge ljude, ne znam zašto, bilo, eto, kao, zašto sad ovaj, što kao to nismo mi, eto, Bor je neko rekao, zašto to ovaj, to sam mogao ja, mislim, ali to da Bog, to dođe jednostavno u tvoje ruke. Ja sam sreo Mileta Maksa, koga pozdravljam. Na nekoj turneji, družeći se, on je peo jednu strofu u pesmu Nije Mile kriv, koja se meni tako svidela, pa smo mi onda nešto to dopisivali i sredili. Ja sam snimio pesmu koja je postala hit. Apsolutni hit. Evropski hit. Ali ti na tom albumu, pored pesme Nije Mile kriv, imaš minimum jedno 5-6 podjednako moćnih pesama. Yes. I vi ćete, poštovani prijatelji, večeras imati prilike da čujete neke pesme koje nisu veliki hitovi, a koje će možda posle ove pesme poskupeti makar za neku stotinu. Moram i ovo da kažem. Kako? Desilo mi se, opet kažem, ja sam kriv, desilo mi se da čovek traži pesmu moju, meni, a ne zna da to ja peo. Eto, vidiš. To je poražavajuće. Kako da ne? A kažem ja sam se... Međutim, ljudi su toliko radili na tome da me slome, ali nisu uspeli. Džabe, narod je merilo. Pesma je dobra, ali mora narod da te voli. Ako te voli narod, ma ne može ti nigu... I ti si je, pazi, što je poenta, što je tvoj, da kažem, specijalitet. Ti si je uneo u narod gotovo bez ikakve velike reklame. Pričam sad nikakva, o televizijskoj reklami. Nikakva reklama. Praktično nikakva reklama. Nikakva reklama. Slušamo pesmu sa ovog albuma, dakle sledećeg za PGP RTB, to je nek 94. 5. godina, tako beše. Joj, Vlajna Garava, ovde samo želim da pomenem da je kompletan autor pesme, melodija, reči, aranžman, maestro Slavko Mitrović. Naravno. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, tako je Rade Nikolić Bikinjac zazvučao. Pa i za one koji u ovoj vrsti muzike vide i čuju neku seljačiju. Čuo si sigurno taj izraz, ona je peva seljačke pesme. Ali ako mi sad kažemo da je ovde angažovan legendarni Mirče koji je pratio Zvonka Bogdana na cimbalu, jel da, širom, ne Beograda, nego širom sveta gde svi. Ali priče za ovu pesmu moram da ispričam. Da bi se snimila pesma u Studiju 5 iz Uniona, mora da se donese cimbalo. A to je teško koliko? Pa kako, pa ima 50 kila. Nije što je teško, nego što nije ni blizu. Ja mislim da ima i malo više. Da, e sad nema ko da nosi, mora da nosimo Bora i ja, Dugić. Bora Dugić nosio. Bora Dugić je nosio sa mnom to cimbalo i to neću da zaboravim nikad, kaže Bora. Pa danas je normalno kada nosim cimbalo s tobom kroz Beograd. Pa kaže, to je biser bio. Ali eto, kažem, to je bio čovek koji je osmislio to. Jest. Razumeš? Yes. I okupio ove ljude, kod koji bi ja mogao da zovem,
I to je tako zazvučalo i odmah je zasmetalo mnogima i odmah su binirali šta kao ovaj, ovo, ono. Kao da ću ja da uzem sve pare ovog sveta i sve tezge. Pa ja mogu da pevam u vikendu jedan dan jednu tezgu na jedno mesto, ne mogu tri, ne mogu četiri. Ali ljudima je to smetalo. Ne znam, to je meni neprirodno. Ne znam, ljudi su takvi, a bunili su se ljudi koji mnogo imaju. Ajde kad se buni onaj ko nema, ko je gladan, pa daj mu, ali se bunili oni koji su se prejeli, bre, ispljuvali sve živo, meni je to bilo krivo. Ali nebitno, kažem, opet ima Boga, ja sam opet ostao tu gde sam, radim odlično, prezadovoljan sam, sačuvao sam sve to što sam u životu radio, napravio dosta od te sirotinje naše, zahvaljujući eto svojoj porodici, dobro. Samo da kažemo da si ti jedinac, je li tako? Da, i da smo bili jedna siromašna porodica, jako da je moj otac bio siroča i majka, da smo živjeli u jednoj skromnoj šupici. Ne samo ja, mnoge moje kolege. I to je, proradio je nekad i sindrom siromaštva, kad nekad kaže neko, bre, pobesneo si. Pa znam, ali nekad nisam imao, išao u školu u jednim patikama pocepanim, pa nemaš, pa sladole da odeš na vašar, samo gledaš kako. Moram i ovo da ti ispričam. Kako da ne? To siromaštvo kad te odvede na vašar, bio je klaker u to vreme. A ti možeš samo da gledaš kad oni ljudi piju klaker s onim klikerom, ali nemaš para da piješ. E, kad sam ja došao do nekih para, ja sam otišao na vašar, kunem ti se, znači. I rekao onom, ovaj klaker što stoji ovde, nemoj niko da pije, slučajno, samo ja. Evo koliko košta sve ovom, čovjek gleda si normal. Ne, ne, sve. Jer to je taj sindrom siromaštva. Eto, ja sam se, što kaže, uljudio, promenio, stvorio porodicu, stvorio sve. Ali, kažem, mnogi su ljudi bili sujetni na tu ploču. Ta ploča da je bila reklamirana, ja mislim da bi bio najbolji album daleko. Međutim, nevreme, ratno stanje, jest, miniranje. Jest. Eto, to je bilo, znači, to su tri uslova bili da to ne uspe. Ali, vidiš, bez obzira na sve to, evo sad ćemo čuti sledeću pesmu koja spada u tri tvoje ubedljivo najsvečanije pesme, nije Mile Kriv, je li tako? Koju si ti komponovao, za one koji ne znaju. Veliki majstor i šmeker Mile Maks, koji je napisao mnogo tih, da kažem, narodskih, a šmekerskih, rečeno šereckih pesama. On je majstor za te šerecke pesme, slovenske i tekstove. On je to napisao, a ovde, naravno, vrhunski muzičari potpisani na ploči kao orkestar Bore Dugić. Da, svira harmoniku Gordon Tašić. Da, da, zaista. I to zvuči fenomenalno. Ja ću samo reći da je Mile ubedljivo najopevanije ime u srpskoj narodnoj muzici. I sad, ako razmišljate zašto, poštovani prijatelji, Mile nije samo srpsko ime. Kod naše braće Cigana ima mnogo onih koga... On je možda i Milan, pa ga zovu Mile. On je možda i Milorad, pa ga zovu Mile. Evo sad je Beki snimio Odmori se Mile. Je, a da ne pričam, ide Mile. I traga. Poji Mile. Pa, nema šta ne radi Mile, ali šta je poeta? Koji god Mile se pojavi. Kad si ti čuo da je neki Mile opljačko banku? Ješ čuo nekad u novinama Mile opljačko banku? Ne. Ja, ne se, moj otac se zove Mile. I ovaj... Ili da je neki Mile izdo državu. Ne, da ja to nisam čuo u životu. Prema tome, poštovani prijatelji, ovo je pesma iz ciklusa pesama o Miletu, a Mile, kad je Srbija u pitanju, može da se kaže, ovo je Mile nacionale. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ovo je zaista jedna antologijska, novokomponovana pesma, nažalost snimljena u zlo doba, kada produkcija naša nacionalna PGP RTB jednostavno i sebi nekih znanih razloga i jedno ovako, ja bih rekao, suvo diskografsko zlato nije propratila. E sad, da mi pomenemo još jednom našeg ljubimca Predraga Vukovića Vukasa, kad je on čuo ovu pesmu koja inače nije njegova, kako je on rekao za ovu pesmu? On kaže... Ova pesma je dobra, samo jedna stvar, ne valja ništa. Ja gledam, rekao, šta sad nije dobro? Nije moja. Iskreno ne. Da. Ne, sad ovako. Ti si naravno tih godina, ajde da kažem, 90-ih, ludih 90-ih, kako mi to svi volimo da kažemo sa ovih... Najviše zaradio para. Zaradio para, e sad ovako. Mi smo danas, jel da, u eri ovog evra, kad razmišljamo, jel da, da li ćemo ga sutra proglasiti čak i za nacionalnu valutu, jel da? A ti si u vreme tih nemačkih marki zapravo ubedljivo najviše zarađivao, tako? Ja moram da kažem ovo u tvojoj emisiji. Nemam razloga da krijem, mislim, to je bilo pre 15, 16 godina, 20. Tako. Ja sam pevao svadbu, recimo, od 175.000 maraka. Maraka. To je bilo kod nekih naših prijatelja, pomenuću, to je moj veliki prijatelj Rade Mađar,
Šapine. Nema pevača ko nije bio. Evo, tu je Miroslav sa mnom na slici. Pokazat ćemo neke da. Slike, tako je. Ja sam zaista imao sreću da sam stvarno pevao nekako, gde god je bilo mnogo para, gde god je bilo veselje, bombasto, gde su stvarno, ja sam uvek nekako bio tu. I uvek kad se pojavio neki orkestar koji je harao neki 4, 5, 6, 7 godina, ja sam uvek bio tu. Doduše i Živkica Miletić. Moram da pomenem Živkicu, tako s kojom da, sam tako podelio najbolje godine svog pevanja. I dan danas smo mi, neprevaziđen tandem. Kažu tu gde mi pevamo, to je to i tu ima para. Kažu da smo mi fabrika za pare. Tako da sam ja zaista imao sreće da sam bio u zaista opasnim orkestrima, u orkestru Tomice Milića, u orkestru Miće Panića. Bravo. Sa šmekerima. Borko Radivojević. Pa to su, znači, to su biseri. To je neko vreme bilo kad je stvarno bilo mnogo para. I ja sam nekako uvek bio tu. Kako, ne znam, ali ja sam uvek bio, verovatno zahvaljujući znanju, kvalitetu, uvek sam bio tu gde je bilo para, ali sve sam to, sve ginulo se za te pare. Znači, opravdao si ih. Opravdao sam, svaki svoj dinar sam opravdao, znači i dan danas je tako. Ali mislim da su mnogo ovaj posao vezali za taj prokleti evro, za te proklete pare, da je samo neke pare, mislim, svi smo mi opterećeni, svima nama treba, to je činjenica, teško je vreme, ali je mnogo, mnogo ljudi koji su ušli u neku eru nekih para, nekih čuda. Misleći da će preko noći postati zvezde. Ne. Možda mogu da postanu tamo u nekoj produkciji. Koliko god da imate para, stalno je znači malo. Ja sam imao prilike da tako pričam sa ljudima, sa kolegama koji ceo život vežu za taj potpis. Kad se završi kao godina, ti potpišeš, a eto toliko kao vrediš, koliko si kao uzeo, a para nikad dosta, posla zaista ima, radi se kako je vreme i kako ljudi teško žive i ovo je sveće. Mislim, moram da kažem da ja još uvek radim dobro, imam dobar posao. Bilo mi je nuđeno da se pojavim u emisiji Nikad nije kasno, što nije kasno, pa ja i kad ne bude kasno neću da budem tamo, ja ću da trajem još 10 godina, jer imam publiku koja me voli. E sad, velika je stvar kad vi pevate svadbu ocu, pa onda pevate svadbu i sinu. To je znači za mene veliki uspeh. I mislim da je bolje biti u tom kraju prvi nego, eto, ja sad pevam... U Beogradu 36. Da, ja sad pevam po celoj Srbiji. Ko me voli, on me zove i nađe me. Ima posla. Nije kao što je bilo. A i reći ću da je ovaj posao za mnoge bivši posao. Jeste, Boga. Mnogo se nagomilalo, mnogo je pevača. U ovoj mojoj emisiji ja sam to čuo, odmah da ti kažem, od skoro svakog drugog živog čoveka koji je bio kod mene u emisiji, da ovaj posao, nažalost, postao bivši. Jeste, ja to kažem javno. Ja sam neko ko stvarno ima dobar posao, ali zahvaljujući svom kvalitetu i svom radu i trajanju i svojim pesmama, ja radim. A inače ovo ostalo, to je vrlo teško. Pojavili su se mnogo bendova, mnogo tih zvezda. Ja ne mogu da razumem da vi idete na takmičenje za zvezdu Granda i da posle toga ispadnete u drugom krugu i postajete zvezda Granda. Za mene je zvezda Granda onaj koji pobedi. Ne može, znači, kogod dođe u skupštinu, on je... Pa ne može da bude 100 zvezda Granda, koliko ja znam, može da bude jedna. Ali to toliko nevaspitanje postaje kod tih mlađih kolega koji sebe smatraju... Pojavi se u jednoj emisiji i kači plakatu da je zvezda Granda. No, ostavimo mi zvezde Granda. E, sledeća pesma, slušati kaže. Od ovih 12-13 koliko smo pripremili večeras, gotovo da svaka zadovoljava moje kriterijume. Ti znaš da kod mene postoji stroga selekcija pesama. Ali ova sledeća je samo za moju dušu, bez paljenja sveće. Uopšte me ne zanima da li je hit i da li će biti hit. Ali samo ovu pesmu da si snimio, ti si zaslužio ulaznicu u moju emisiju. To je pesma koju si ti pevao tamo negde 90. godina na Moravskim biserima. A pesma kaže, vratit ćeš se živa bila, gde si, gde je zglasvila. Ako dođeš, šta ćeš naći? Ako srce, odeš, da. Gde si ga i ostavila? Da. Tu lepu pesmu napisao jedan veliki gospodin i majstor svog zanata, koji je i pesnik i kompozitor, gospodin Mirko Glišić. Gde god bio maestro, veliki pozdrav. Pozdravljamo Mirka Glišića. Napisao si pesmetinu, ali ja sam za večerašnju priliku odabrao živo izvođenje te pesme, ne samo zbog tvog pevanja, nego i zbog svirke koja me jedina od ovih današnjih harmonikaša koliko toliko može da podsjeti na čoveka koji je za mene ipak najveći genij u istoriji narodne muzike, a to je podsjećanje na Bucu Jovanovića,
ipak maestro Zoran Vlajić, složit će se, važi za jednog od njegovih ubedljivo najboljih učenika, to je još možda Milan Perić i naravno još je živ maestro Boba Spasojević. Znači, to su ta tri živa čoveka koji koliko toliko, složit će se, autentično mogu da donesu bucu. Dakle, na neki način svirka koja liči na bucu i naravno neponovljivi gospodin Rade Nikolić Bikinjac u po meni možda i najskupljoj njegovoj pesmi, a nedovoljno iskorišćena. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, evo, primećujete i sami moju reakciju. Ja sam rekao gospodinu Radetu Nikoliću Bihincu, samo ovo da si snimio, zaslužio si ulaznicu u jednu moju ovako sentiše, mislim, moraš priznati zaista i priznat ćeš da ti nije bilo jednostavno posmatrati. Nije. Malo te našla pesma. Rastužio sam se, zaista. A, boga mi, prošlo je skoro 30 godina od ovoga. Jeste. E sad ovako, nekad je u bivšoj Jugi postojala Iliđa, najveći festival, ubedljivo najveći festival narodne muzike svih vremena. E onda smo mi ovde u Srbiji negde 90. godina pokrenuli, Bogu hvala, makar Moravske bisere koji su, čini mi se, ipak od svih tih festivala imamo i složit ćeš se. Kao što se namnožilo i radija i televizija, pa i nas voditelja, da se ne lažemo, vas pevača da ne pričam, namnožilo se i festivala, složit ćeš se. Ali ovi Moravski biseri su ipak imali neku težinu. Ja sam bio, Gorane, skoro na svim. I na svakim biserima sam imao hit. I šta se htjela ti kažem? Kao što su nekad na Iliđi, ako ne pobedi Safet, zna se, mora pobedi Birkić. Ako ne pobedi Birkić, pobedi onaj grlati Slobodan Lalić. Da. I zna se, samo Bosanci su 15 godina pobeđivali na Iliđi. Tako si ti na Moravskim biserima bio neprikosnoven. Jeste. Svi drugi mogu da ne pevaju, ali ti si pevao pod obavezno. Da, ja... Ali moram da ti priznam, skoro za svaki festival imao si briljantne. Kažem, ja na festivalu imam pesmu koja ostane. Ali briljantne pesme si. Da, sve su pesme ostale u narodu i hvala Zoranu Trifunoviću. Na nekima nisam bio, eto, ne znam zašto, ali... Reci mi sad ovako, pošto znam da je te festivale, naročito tih godina, vodio voditeljski bard... Čovek kome se ja i dan danas sklanjam, prvo Dobrivoje Marinski, pozdravljam uvaženog kolegu, ali neke od ovih festivala je vodio, ja bih rekao, ne samo voditelj, on je za mene najbolji spiker i čitač svih vremena, Sveta Vuković. Jako dobro. Kako je reagovao Sveta kad se pojavio ti? Kad sam se upoznao ja sa Svetom, Sveta je čuo kako ja pevam, ali nije znao ni ko sam, ni šta sam, pevače puno i... Isto je čovjek da sam ja iz Bosne, jer kaže, retko ko da ima ovakvu boju, da ovako pevaju kada Bosanci. Ja on kaže, ja sam tu negde vla, ono dole, on kaže, vala, svaka čast, kaže, ali ovo mi miriše na Bosnu, kaže, na Safeta, ovo, baš, kaže, razbijački. Ili na makar, a? Da, razbijački, kaže, ona je. Tako i jeste. E sad, ova pesma ni malo nije razbijačka. Ovako spada u red ovih pravih narodnjačkih sentiša. Treba imati dušu za ovakvu pesmu, ali ovde naročito želim da pohvalim ne samo tvoje pevanje, nego i maestra Mišu Mijatovića koji je komponovao, ali najviše želim da pohvalim jednog od za mene ubedljivo najboljih tekstopisaca u istoriji narodne muzike, a nije dovoljno izvikan kao što je, na primer, Žojilić ili Marina ili Ruždija Krupa. U pitanju je Stevica Spasić. Mi nismo svesni koliko je taj čovek, on je za Južni vetar napisao 100 hitova. Milančetu napisao ličnu kartu, dao bih ovo malo života. Marinku napisao Snegovi beli opet veju. Angelu Dinovu dva prstena, dva svjedoka. Mogu bi da potrošim pola emisije. Mnogo, da. Tebi da, je čovjek... napisao prelepu pesmu koja nije ni blizu hita, ali posle ove emisije malo će poskupiti. Ali znate šta su radili s ovom pesmom? Moram da kažem. Kako da ne? Oni su posle festivala ovu pesmu, ne znam, neko je prodao, presnimio je neko ovu pesmu. Jeste. Ja sam posle nekog vremena slušao i čuo da je neko presnimio pesmu, međutim, ja moram da kažem, neću da budem skroman, to nema veze sa ovim što sam ja uradio. Ova pesma je jedna od mojih najboljih pesama u mojoj pevačkoj karijeri. I drago je što to kažeš, bez obzira što nije hit. Nije hit, ali pesma čuće gledaoci. Mislim, u ovoj pesmi ima toliko duše da... Ja samo što nisam zaplakao i na snimanju i na festivalu i danas kod tebe u emisiji. Ova pesma ima nešto u sebi što ne znam. Ja nisam osetio takvu energiju možda ni u jednoj pesmi kao u pesmi Navikao sam ja na tugu. Evo ti ruka za ovo što si rekao. Zaista je tako. Navikao sam ja na tugu.
pesma kao lek. E sad, poštovani prijatelji, ja želim da se na neki način zakunem i tebi, i Svevišnjem, i ovoj televiziji, i svima koji vole pravu narodnu muziku. 4 godine me nema ni na jednom radiju. Ima nagoveštaja, Bogu hvala, da će se najzad u Beogradu pojaviti neki veliki radio. I ja ti garantujem, Rade Nikoliću zvani Bikinjac, da ako se ja vratim u etar, da će ova pesma za neki 6 meseci emitovanja u mojoj emisiji postati evergreen narodne muzike. Makar onako kao što je Milančetva dao bih ovo malo života. Ja nikada ovu pesmu ovako nisam rekao. Čuo. Nisam nikada ovako čuo lepo ovu pesmu. Nisi bio svestan koliko ova pesma ima težinu. Ovo je zaista ne pesma, pesmetina. A moram da kažem u emisiji, opet da se vratim na Vukasa, na mog kako drugog da oca. Kako da ne? Kad sam se ja pojavio u PGP-u, Rade Nikolić, on me gleda i kaže, pa to je, kad, šta je to Nikolića, koliko hoćeš? Rade, ta Rada, da ne piše. Uobičajeno, ime uobičajeno. Pa je nešto kada da napravimo, ovo tu ništa, ovo nema pojma. Da odakle si ti? Brko, ja sam tamo neko selo Bikinjac. Bikinjac! Prekrsti me čovjek i više me nikad niko nije znao. Znači, tebi je Vukas dao umetničko ime, to hoće da kaže. Da, mene je prekrstio Vukas po mom selu, dakle, ja vodim Poreklo, to je jedno selo malo, kraj Golubca. Znači, čovek koji od mene, em napravi pesmu, em napravi pevačinu, em napravi... Ličnu kartu, em ti dao još i umetničko ime. Ja pevam pesmu Srno ranjena u studiju 5 i ne mogu nešto da pevam, ne ide. Jer krenem ujutro od kuće u 5, pa snimam od 10 sati termine. Nije bilo termina za ove pevače, bilo koja, od 3 sata su snimale Zvezde, tako je bilo u petici raspored. Ja u 10 sati dođem po 1-2 bureka, uđem u studio, pevam, u 5 ustao i ne mogu da pevam nešto. Ja neka lave i ne mogu. I on kaže meni u studiju, slušaj, kaže, ti seljaku, konju jedan. Šta ti, bre, kaže, pevaš, bre? Ajde, idi, bre, kući, bre. Šta se ja majem tu s tobom? A ja kažem, ja, reko, ne mogu. Ja grunem, ono, u crveno, on kaže, Mikiju, smanji ga malo. A, možeš, kaže. On je znao da me stimuliše, da me isprovocira. Kaže, nemoj se mučiš više. Bog da mu dušu prosti, zato jeste jedan od najvećih. Ali, ova dama sa kojom si se slikao, pokazat ćemo sada deo tvojih uspomena, naravno, važi za jednu od najboljih srpskih pevačica. Jeste. Žena s kojom sam ja proveo 25... A tvoj je jedan od najboljih tandema u istoriji narodne muzike. Stimili smo jedan duet, novi, to će biti u nekoj poštovana drugoj... Poštovana Živkica Miletić, koristim priliku da je javno pozdravim i upućujem joj i javno poziv za moju emisiju, a naravno i čućemo se, verujem i dogovoriti. Naravno, ja ću pokušati da ju ubedim da dođe. Biće mi zadovoljstvo. E sad malo da pokažemo tvoj, da kažemo, porodični, domaćinski ambijent. To je to Bikinje, to je to selo gde ja živim. To je to Bikinje i to je tvoj dom, jel tako? Jeste. To je Rade Nikolić Bikinjac. Tu Rade živi, stvara. U svom ambijentu. Evo sad da pokažemo još malo lepih uspomena iz romantične prošlosti. Ovo je na nekoj igranci gde je padala kiša. Ovo je Miroslav Ilić. Da. Od pretvije svetak i nešto. Pa naravno. Ne bih dalje trošio reči kad je Miroslav Ilić u pitanju. Drage koleginice, naravno. E sad, da li ćemo ovde prepoznati? O, da. Jelena Brokić. Eto, vidiš, Jeca kad je bila mala, tako reći. Kad je pevala pesmicu, kako beše? Ko ostavlja ruku. Ko ostavlja ruku. E, da. I bele rade. Da, ovo se ponekad desi da dobijem i poneki dukat. Ovo. Za zube. Šta imaš da kažeš u odbranu sebe kao fudbalera? Gde je ovo slikano? Ovo su moje najveće impresije u pevačkoj karijeri, poseta Moskvi, utakmica sa kolegama iz Moskve. Zahvaljujući gospodinu Miši Mijatoviću, ja sam bio u toj reprezentaciji. Jeste. I ovaj pevo na stadionu. Ko vam je bio kapiten te strane? Miša Mijatović. Miša je bio sve. Kaži ti meni, kakav je on kao fudbaler? Nikakav, on je počeo da igra fudbal u 45. godini. Mislim, neću da te pita kakav je čovjek, ali te pita kakav je fudbaler. Ovo je znači moj vozni park kad ja trebam nešto da radim. A ovo si ti na traktor? Da. To je vozni park i to je neka uspomena. Kako beše, traktorče, vozi Rade motorče. Da. A ovo je slika iz Južnoafričke republike gde sam isto... Pa šta zahvaljujući... si radio? evo su mali lavovi koje ja onako držim, mali. Imao sam priliku da držim te lavove, te zveri tako. Znači, Bikinjac i safari, jel? Jeste, ja sam bio, imao sam sreću da sam bio tamo i to je... E, a ovde još samo legenda Milanče Radosavljević. O, i Gordon Tašić. Jeste. Milanče čovjek, ovo ja mnogo cenim i volim. Pa i tu bi stavio tačku, ne znam šta bi dalje rekao Milanče Radosavljević. E, a gde se ovo? Ovo je na stadionu... Ovo mi liči na paradu u Moskvi. Da, Lokomotiva iz Moskve, ja ovde pevam pesmu
u vozilu u kojem se vozio Gorbačov, u kojem se vozio svi njihovi predsednici. Ruski predsednici. To su neke volge. To, takav doživljaj, znači, treba čovek da doživi, da bi imao čega da se seća. Boga mi treba biti i sa ovakvim genijalcem, legenda Jovica Petković. I tu bi stavio tačku, ne bi dalje pričao Jovica Petkoviću, ništa, naravno. Ovo je Pera Božović. Pera, Bog, gde me nađe, vidi. Imao si čas da Pera... Kaži mi, molim te, šta Pera voli da sluša? Crnogorske pesme. I šta si u Pera? Crnogorske pesme, Bolovala mlada Vinka. Tražio mi pesmu o kralju Nikoli, koju ja nisam znao, on kada je sram te bilo, ne znaš neko sluša, ja te crnogorske kraljeve ne znam. Ali kaže, donesi balon vina i stavi tamo u led. To je bila neka nova godina u restoranu gde sam ja inače počeo pevačku karijeru. Kod tog Tome čuvenog u Brnici. To je bio restoran koji je nekako na prolazu od Velikog Gradišta Požeca prema Dunje Milanovcu. I to je uvek bilo puno. Čuvena Brnica, kako da ne. Čuvena. Ajmo mi sad, pošto smo pominjali ta legendarna sela i naravno tvoje selo, po kome si dobio umetničko ime, kako kaže, selo malo, 300 kuća. Pričat ćemo posle o toj pesmi. Još jedna prelepa pesma. Jeste. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, bila je to još jedna u nizu, ovako da kažem, pesama iz zavičajnog ciklusa. Ti si zaista ostao veran svom zavičaju, ne samo kad je kuća i kad je dom i kad je imanje u pitanju i kad je selo u pitanju, nego, Boga mi, kad je tematika tvojih pesama, ti se ne stidiš da pevaš o selu i seljacima. Pa ne, ja sam celog života i pevao tim ljudima. Bravo. Celog života sam ja. I od njih i živiš na kraju kraja. Naravno. E sad, naravno. Samo da kažemo da je tekst ove pesme napisao gospodin Miroljub Bučić, je li tako beš? Ili ali, Bučić, kako beš? Miroljub Bučić. Bučić, tako ali je. Ali moram da tako, kažem... Komponovo ko? A moram da kažem da je ovu pesmu radio moj veliki prijatelj, kompozitor, koji je napravio mnogo pesama. I malo se zna o njemu, to je Miša Stojićević. Yes. To je čovek koji je meni promenio pevačku cenu. Ti si razumeo šta sam ti ja rekao? Apsolutno. Čovek koji je meni jednostavno napravio posao. Znao je šta meni treba, moj život je moja briga, moj život nije knjiga, Mazo mamina, Selo malo 300 kuća. Praktično sve tvoje pesme iz 21. veka je on izrežirao na neki način. Jest. I to je bio čovjek koji je ubedio mnoge da to što ja radim, da radim najbolje. Da ima cenu. I da ima cenu. Bravo. I da to mora da se plati. I meni je rekao, ti ovaj posao ne možeš da radiš više ovako. Došlo je drugo vreme, ljudi dolaze, naplaćuju. Mislim, ja nemam ništa protiv kad neko naplati 2000, 3000, ne znam već koliko naplaćuju. To su neke priče, to su neke pare, to je... Međutim, za te pare treba da se radi. Ne možete vi da dođete u 5, u 6 na tezu, da gledate na sat i u 11 da dođete kući i da ostavite one ljude i one goste. Međutim, nisu krivi pevači. Krivi su ljudi koji to traže. Koji na to pristaju? Da. Koji na to pristaju na kraju krajeva? Ja verujem da svi pevači koji ugovore tezgu, oni se dogovaraju. Mene, kako recimo, se kaže, dok je ovaca, bit će i šišanje. Kaže, ja takve ne bih pozvao ni džabe da mi mene peva. Sad kad pita čovek za tezgu, recimo, ne znam, u Paraćinu, Ćupriju, bilo gde, on kaže meni, jeli, a kako ti pevaš? Pa reko, na usta. Pa dobro, kad dolaziš? Dođem kad ti kažeš, kad se završi, pozdravimo se, podelimo pare. I e pa, zato ti imaš posla, prijatelju. Vrlo prosto. I da ti kažem još jednu stvar. Gde god ti pevači koji traže neke velike pare ne prođu, oni zovu mene. Ja se uvek dogovorim sa ljudima. I ovo ću da kažem. Ja sam pevač koji peva 30 godina, ja ne nosim svesku. Sad imaju neke telefone gde čitaju pesme. Je li imaš uopšte predstavu? Nema. Orijentacijono, koliko znaš pesme? Nema, mnogo. Mnogo. Ja sam neko ko možda peva Bosnu 2 sata. Samo Bosnu 2 sata mogu da peva. Znači, da ne pričam koliko starih pesama znam. Znači, meni je puna glava, ja zaista, postoje pesme koje ne mogu da naučim, koje mi jednostavno ne idu, ne znam, imam pesma koja je stara 20 godina i ja ne znam tekst. Ima nešto što meni ne ide u glavu, ali da znam mnogo pesama, to je znači činjenica, to svi znaju, to svi kažu, znači kod mene nema. I još jedna stvar, ja mislim, tako i kažu, da sam apsolutni sluhista, da dobro čujem, da mogu recimo da radim posao jednostavno lagano, kako treba da se radi. Dobro, nema tu priče. Ja kad uzmem mikrofon, ja recimo, ili Živkica, tu nema. To se zna. Krene veselje i to je fabrika para. E,
Sad u toj fabrici para, naravno, trebalo je zadovoljiti malo i, ajde da kažemo, neki ciganski šmek i ciganski merak. Sljedeća pesma kao stvorena za našu braću Cigane i naravno za sve one koji vole, ponavljam, ciganski merak. To je pesma Imam jednu malu, ne dam je za dve. Ovako malo skuplja tezgaroška pesma, yes. Tako, snimljena u vreme kad je Mile Bas raskrstio sa svojom udarnom petorkom južnovetorskom i onda je u Južni vetar primao i pevače koji nisu pevali samo njegove pesme. Tako je bilo 90. godina prošlog veka, dakle, izdanje južnovetrovsko, retko izdanje i mnogo retka i mnogo skupa pesma. Novica Nikolić Patalo. Tako je, maestro Novica Nikolić Patalo. To je bilo mnogo lepih pesama. Kako da ne, kako da ne. I, naravno, pesma, kao što rekoh, malo skuplja. Imam jednu malu, ne dam je za dve, Rade Bikinjac. Pesma kao lek. Još se malo vraćamo tom tvom zaista čarobnom i širokom repertuaru od sigurno nekoliko hiljada pesama. Da. Pazi, znam ja mnoge tvoje kolege koji se onako narodski rečeno pufkaju, da znaš kada ja znam 10.000 pesama, a ovamo znam da ne zna ni 100. Ali, dobro, ja sam... ali za tebe znam sasvim sigurno da si upijao taj repertoar. E sad mi reci ovako. Pomenuli smo Južni vetar, legendu Mileta Basa, napustio nas je neosporno, ubedljivo najpopularniji pevač Južnog vetra. Složit ćeš se s tim. Naravno. Reci mi, koliko si i da li možeš u tvom dvojkaškom stilu da pevaš te neke južnovetrovske pesme? Kako ne? I kako se tu snalaziš? Kako ne? Odlično. Ja imam odabir tih pesama koje pevam i koje volim. Šta pevaš od Sinana? Pa, recimo, hvala ti za dane, hvala ti za noći, drž se Mile, još si živ. Ima par pesama, ja volim te pesme da pevam, ali mislim da ja to nemam ni potrebe, ni to meni ko traži. To zaista ovamo gde ja radim to. Kod nas, dok smo mi radili taj posao, dok je to bila ozbiljna priča, to su bile igranke, kolo, gde igra 300 ljudi na igranci u kolu, gde su svi u kolu, gde ima 2000 ljudi koji dođu da gledaju to. Ima li toga još uvek u tvom kraju? Pa ima, ali je to raritet. Čak je i to raritet. To je retkost, toga više nema. Svadbe su jednodnevne u restoranu. Šteta je, to su dve velike familije, recimo. Evo, mi smo imali preprošlog vikenda i prošlog vikenda dve jako lepe domaćinske svadbe. Jedna je bila kod porodice Lilić i Šapina, druga je bila kod mojih prijatelja u Sirakovu. Nemate vi vremena da uzmete pare. Para ima, ali nema vremena. Promenili su se običaji. Ja kažem, deca se germanizovala. Zamislite kad meni mlada kaže... jer može Čikarade da nema harmonika. Kad počinje svadba sa plesom, Celine Dion pušta i onaj dim, nema trepetika, nema danas majko, ženiš sina. Mislim, to je meni malo čudno i to ide nekim svojim tokom. Ima, gde ima i ovoga, ali je više. Ali se gubi, da. Ali se gubi. Recimo, gledam Mladoženju i pitam ga, jeli ti si ovo, kao on kaže, da ja nemam, kaže, pojma, ali ja kažem, moram. Dečko, nema veze sa životom, to je dete koje je odraslo na selu i jesu oni tamo. Ali su nekako te mlade sad počeli da diriguju, da prave neke svoje bendove, neke svoje repertoare, da vi ne možete više. Nema više onih svadba, nekad je bilo četvrtak, subota, nedelja, ponedeljak. Pa se tu nakupi para, pa se to radi. Pa... Sad se sve to svelo na jedan dan, eventualno se pravi neko momačko veče. Međutim, muzika je dobila veliku stvar u posao, je dobila punoletstvo. Nekad su bili ispraćaji u vojsku, međutim, ponovo se nešto... Više ispraćaja nema, ali ne. Se vraćaju punoletstvo. Ali su ponovo muzici vratili, znači, ta punoletstva, da se zaista uzimaju dobre pare. A ovaj posao koji mi radimo, rade sad ozbiljno možda 4-5 orkestra. Najpopularniji orkestar daleko u Srbiji je orkestar Borka Radivojevića. Tu su... Još par orkestra, neću da pominjem, tu je i Aca Sofronijević, tu su i, ne znam, i Lavovi, i Šmekeri. To su 4-5 orkestra koji rade ozbiljan posao, sve ostalo je smuti pa prospi. A mi ćemo sada čuti pesmu, jednu od tvojih ubedljivo najlepših ovako ćiriličnih ostvarenja. Slatke su to, majko, muke, koliko znam, tvojih ruku delo, tako? Jeste, tekst i melodija svirao je Dragan Žvakac, ponovo je to rađeno kod Miše Stojićevića koji je sve to osmislio i... I muzički izrežira. Sve, i pesma je fenomenalna. Rade Nikolić Bikinjac. Rade Nikolić Bikinjac.
pesma kao lek. Dakle, bila je to pesma, poštovani prijatelji, slatke su to, majko, muke, kao što sam rekao i s pravom. Kao što su nekad Bilkić, Isović, Slobodan Lalić dominirali na Iliđi, tako si ti zaređao ovim moravskim biserima, pa skoro svaka pesma sa moravskim biser. Evo, i ovo je na moravskim biseru. Tamo pesma... negde početkom 21. veka. Tako. Pesma je postala hit. Jeste. E sad ti meni reci ovako. Naravno da si ti u svom poslu, bez obzira, svi mi u svom poslu, a naravno i u svakom drugom poslu, pa i onim nekim ljubavnim, jel da, emotivnim trenucima imamo neke svoje jade iz kojih se izlačimo na razno razne načine. Koliko znam, ti si imao tu sreću da ti jedan od, hajde da kažem, ljudi koji su te izlačili, što bi rekli ovi današnji klinci, iz bedaka, bude ni manje ni više nego maestro Bora Dugić. Jer on je, za one koji ne znaju, ne samo možda prvi frulaš na planeti, nije pretereno ako to kažem. Nije. Nego je on istaknuti matematičar i veliki filozof. Genije. Kad se ti razočaraš u nešto, da. a to možda bude i žena, šta te je savjetovao Bora Dugić? To podelimo malo. Ja radeći sa Borom, mislim da sam jedini bio u orkestru od 10 ljudi koji je shvatio da je to veliki kapacitet. A shvatio sam da mnoge stvari ne znam. Prvo, kad treba da dođem u Beograd na snimanje, na televiziju, ja pitam Boru šta treba, kako treba. A on ti kaže lepo, znači, kad treba nešto da kažeš, kaži, kad ne treba ćuti, uvek gledaj šta se dešava, vodi računa, znaš, nemoj ovo, ono, čovek od koga sam ja, znači, mnoge stvari naučio. Pa eto, desilo se recimo da imaš neki problem, pa eto, zaljubiš se jednostavno, pa ono, letiš, pa se žališ njemu, a on kaže, prosto kaže, uzmi, nađe neku baru, kaže, padala kiša, pa uzmi neki prut, pa onako kaže, jako udari po onoj bari i ode čovek. Sad ja razmišljam šta to znači. Pa ga pitam posle kad šta se... A on kaže, pa to ti je isto kao kad udariš, kaže, ovako prut, onaj prut po bari, ono, bara se za talasa. I kaže, smiri se, ništa. To ti je kao i to. Smirit će se, kaže to. Nego ti si sad malo se za talaso, ali to će se smiri. Tako je bilo. Simbora, čovek... Znači, smiri se pa ništa, jel? Ništa. On je bio genijala. Znači, mi smo... Mnogo, mnogo mogli da naučimo od njega ko je hteo. Ja sam zaista imao čoveka pored sebe, ne samo u muzici, uopšte u životu, u mnogim stvarima. Mnoge stvari sam pitao Boru. Mnoge stvari sam čuo lepe od Bore, lepe izreke. Mnogo velikih lepih reči sam čuo od Bore. Znači, to je čovek koga ja pozdravljam, koga izuzetno cenim i poštem. Mi se sad malo ređe vidimo, čim da je on u Americi, dete mu je tamo, njegov Bojan radi u najvećem američkom studiju. Zaista smo bili veliki prijatelji, to su godine rada, 7-8 godina se vi družite s čovekom i za tih 7-8 godina ako ne naučite, pa treba se ubijete. Imao si od koga da učiš? Imao sam od koga. E, a mi sada slušamo još jednu pesmu iz tvog, ajde da kažem, seljačkog ciklusa. To je pesma Probudi se, selo moje. I opet moravski biseri. I opet moravski biseri. Šta ćete? Zaista, kažem, čovek je ne samo obeležio svadbe u svom kraju, a Boga mi i u dobrom delu Srbije, nego je obeležio i možda i najbolji festival koji smo mi imali prave narodne muzike. To ipak moram da kažem. Ja vodim mnoge festivale i tako dalje, tako dalje. Ali eto, ja se nadam da će ova naša Srbija, jel da, dočekati jednog dana da ima nešto što će makar malo ličiti na Iliđu, ali još uvek to Srbija nije iznedila, moraš priznati. Šta to? Iliđa je za nas još uvek nedostižna. Jeste. Moraš priznati. I mislim da malo i naših pevača ide tamo, malo interesovanja. Vidim, nekih festivali se pojavljuju po Bijeljini, ovamo, ovamo. Da se ne lažemo, ni sama Iliđa nije ono što je bila. Ne. Ona je bila to što jeste, zahvaljujući ponudi cele Jugoslavije. To zaista treba da rade ljudi koji su kompetentni, koji nešto vrede, koji su mnogo ostavili u narodnoj muzici, koji znaju to da urade. Mislim da to Trifunović radi vrlo dobro. Ja svake godine kad imam dobru pesmu, ja odem na bisere. Desilo se recimo da me zove, ja nemam dobru pesmu i neću da idem. Evo, ova kuća Televizija Duga je pokrenula svoj festival, Međunarodni festival narodne muzike. Ako Bog da da taj festival potraje, očekujemo te i ovdje. Naravno, kako da ne. Jer ti si majstor da, pazi, obično tvoje kolege, znaš kako, taj festival shvate kao potrošnu robu. Ne znam da se slažeš. Na brzinu snime, na brzinu... Jeste, ne samo to. Nego dalje, pa sklepaju nešto i ne liči ni na što. Još jedna stvar ima. Recimo, veliki pevači, velike zvezde. Ako hoće da dođe na festival, ima pesmu, on postavi ultimatum organizatoru festivala, ja hoću da dođem, ali ja hoću nagradu prvu, publike, žirija. Jesi li ti nekad postavio takav ultimatum? Ne, ne.
ja sam par puta bio ono kao, ej, pa znaš, trebao si ovo, ali eto malo nešto kao ovaj, onaj. Pa mi znamo da se to namešta. To je toliko providno. Ali nije u redu da kolege koje dođe, pa dođi, brate, donesi dobru pesmu od tebe, pa uzmi nagradu. Međutim, to treba i da slušaju ljudi koji su kompetentni, a ne da slušaju autoprevoznici. Svi imaju... mi znamo ko je, njemu se kaže, živije, njemu se kaže ti, to je to i to je to. Mislim, to nije u redu. Bra. A festival da treba da živi, treba. Treba. Probudi se, selo moje. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, bila je to pesma gde smo predstavili Radeta Nikolića Bikinca, kako bi se to stručno reklo, kao kantautora. Dakle, ovde si kompletan autor, je li tako? Jeste. Jesi li ti to počeo da komponuješ onda kad si rešio da uštediš malo, da ne plaćaš kompozitora? Ne, ne. Ja imam zaista dar za pisanje pesama. Evo, sad sam malom Tejovcu dao i radiš i Oče Save, to je moja pesma. Moj tekst, predivna pesma, hteo sam da pomognem, čovjek je mlad, treba mu dobra pesma. Slušaj da ti kažem, s obzirom da ti znaš nekoliko hiljada pesama, što bi rekli, na izust, a s obzirom da je čovjek od koga sam ja najviše u životu naučio, a zove se doktor Jovan Jovanović Zmaj, davno rekao, nauči svoje dete 10 pesama dok je malo, 11 će napisati samo. Pazi! Onda možeš misliti ti koji vladaš sa nekoliko hiljada tekstova, pa valjda je logično da napišeš makar 3-4 pesme, onako koje... Pa ja sam od ovih 150 koje sam snimio, 100 napisao ja sam. Znači, 100 tekstova i napravio melodije. Meni je nekako to išlo, mada nisam imao sa kim... Dakle, je... proradio je pesme. Da, dok je Miša radio sa mnom, ja sam mogao Miši to da objasnim i čas napravimo pesmu, Miša to zabeleži. A sad napravim pesmu, ali nekako i mnogo ima. Ja nisam neko ko... snimi bilo šta. Ja sam sad u ovo novije vreme snim jedan duet sa Živkicom, to ćemo malo da promovišemo kasnije. Kako da ne? I ko zna, zna, isto pesma bila, isto Moravski Bistri. Ko zna, zna, pesma radio Borko Radivojević, ovo je radio Milan Nikolić. Znači ja, kad imam dobru pesmu, ja se pojavim, jer ne mogu ni sa tolikom, sa tolikim godinama pevačkim da idem bilo čim i da pevam bilo šta. Mislim, upravo. Nuđeno je meni. Znaš, ono, pričali smo malo pre, daću ti hit, košta toliko, bit ćeš zvezda. Ne, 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 niko ne zna šta će... Unapred ne prihvataš hit. Ne. A sad stižemo do otprilike samo kraja emisije. Mnogi se pitali, a kad će ona, moj život nije knjiga da je čita svaku. Ja sam to nekako s namerom ostavio za sam kraj. Zašto? Pa imam utisak da je vremenom ta pesma polagano možda postala i tvoja ovako najtraženija pesma. Jest. Ne znam da se slažeš. Jeste, jeste. Nema, znači, veselja, nema svirke gde se ne peva 3-4 puta. I mislim da pesma sve više ulazi u narod i sve više... E sad ovde želim da progovorim kao neko ko se od svih jezika ipak najviše razume voje na srpski jezik. Ovo da je ostao samo tekst bez melodije i da si ga napisao na pismenom zadatku iz srpskog jezika u 5. razredu osnovne škole, dobio bi čisto kec. Možda se pita zašto. Pa šta kaže? Svako živi kako zna, svaki čovek pa i ja. To kad napišeš na pismenom sastavu iz srpskog jezika, dobijaš keca ko vrata. Ali, ako si ti ipak uspeo da objediniš tekst iz koga kao celina zrači emocija, a tu si emociju preneo na drugo, ko će da obrati pažnju na ovaj veliki stilski promašaj? Tekst je Iako pisao... je tekst pisao veliki majstor, koga pozdravlja moj kolega, veliki majstor teksta, gospodin Dragan Mlavski, ali ovo je totalan stilski promašaj. Ali vidite, ako pesma ima zaokruženu celinu i ako si je ti doneo i ako je narod poverovo, džaba ćeš ti, Gorane Miloševiću, da tražiš tu začkoljicu. Ali samo mislim, da ti kažem koliko ja pažljivo slušam. Da, da, ali mislim da je ovo narodni jezik. Ovim jezikom govori narod. Da, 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 to je narodni jezik, da. Ali kažem ti, ovo da si napisao kao sastav u 5. razredu ne osnovne škole. Shvatio sam ja to. Je, slažeš? Ima tu još par stvari koje... Međutim, pevajući pesmu, meni je sve to bilo lepo. I ušla pesma u narod. I ušla pesma u narod. I eto, to je... Nekako je tu... E, to je to. Dakle, narod ti je poverovo... Ovde čovek brani sebe. Bravo.
od žena, od pića, od spaleracije. Apsolutno. Dakle, stižemo do Bikinčeve, trenutno najskuplje pesme, ponavljam, trenutno, jer još ćemo snimiti, Bogu hvala, ovakvih pesama. Dakle, moj život nije knjiga da je čita svako, moj život je moja briga i ostaće tako. I još ima ko zna, zna. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, drago mi je što ovu emisiju gledate porodično. Što posle ove emisije možete mirno da spavate. I drago mi je što ćete, zahvaljujući ovoj emisiji, shvatiti da je ljubav ptica koja ne ume da peva sama. Šta hoću da kažem? Teško onom ko se sam veseli. Rade, mnogo ti hvala što si mi, da tako kažem, ulepšao emisiju. A i drago mi je što sam večeras uspeo da predstavim, čini mi se, ipak onaj najlepši deo tebe. Hvala tebi na pozivu. Gotovo da sam ti srce pokazao. A moram da ti priznam da sam posle 30 godina pevanja prvi put video sebe... Doživeo jedno umetničko. Video sebe kao jednog umetnika koji ima tako dobrih pesama, koji tako za dobro peva. Za koje nisam bio svestan da ima. Za koje nisam bio svestan. Međutim, eto, to je neko trebao da jednostavno nađe i da napravi ovakvu emisiju. I ova emisija nosi naziv Pesma kao lek. Zaista je pesma lek. Pesma je mnogima promenila život, mnogima. Ja često puta znam da zapevam i da zaplačem. To je, znači, ali pa video ovakvu sam emisiju... Video sam te večeras. Ovakvu pesma. Emisiju ja nisam očekivao, evo ja kažem. Ja se tebi zahvaljujem, znači, neizmerno ti hvala na ovako jednoj lepoj emisiji, na ovoj televiziji. Ne treba da to bude neka velika televizija. Ja sam sebe video na ovoj televiziji prvi put kao jednu veličinu i hvala ti nam za ovo. Ne mogu da te pustim, a da samo ukratko ne ispričaš. Ti si bio kod nas pre 5 godina i uhvatili smo te u zamku skrivene kamere. To je bila... Ukratko. To je, znači, bila takva nameštaljka. Šta se desi? To je bilo u Povoju, ta skrivena kamera. Ja sam radio neku emisiju, bila je Zorica Marković, samo što sam došao u televiziju, ulazi interventna služba i kažu meni, gospodine, vas traži neki inspektor Ilić. A ja pitam Moraču ko je taj inspektor Ilić, a Morača kaže, lele, ako je to taj, pa kaže, ti si kao čovječe na grebusu, šta si ti uradio kad tebe juri inspektor Ilić? Pa nisam neko ljudi uradio ništa. Ulaze ljudi i kažu, ajde, za 5 minuta se, kaže, kupi i vodimo te. Dolazi taj inspektor Ilić i kaže meni, o, pa ti si, kaže, taj, pa mi te tražimo već mesec dana, najavlja se na neke pozive, ono, ja nemam pojma, i primio se ja, bled ko krpa, ne znam šta da kažem, ne znam gde ću, kad, kaže, ajde, pokupi te stvari, kaže, idemo. I ja iz televizije tamo na Južnom bulevaru, oni stoje na vratima i smeju se. Pa rekao, zašto? Kaže, brate, počelo novo to snimanje, namestili su me, znači, to je trajalo jedno 2-3 godine, kogod me vidio, oni kažu, jeli, pozdravite inspektor Ilić, ali dobro, i to ima neku svoju lepu priču. I drago to ti je bila ulaznica i evo čekao si 5 godina. I ova emisija... Da se malo i rasplačeš. Moram da priznam. I tebi hvala. Kamo lepe sreće da nam je više ovakvih pevača. Bio je to Rade Nikolić Bikinjac. I za kraj da čujemo jednu od tvojih relativno novih pesama. Jeste. Koju si opet ti malo iskreirao muzički. Jeste, Rade Borko Radivojević. Inače, pesma koja polako ulazi. Osvaja. Ko zna, zna. Pozdrav. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.